Dobro jutro, Boro, i tebi i našim gledaocima. Kao što si najavio, nastavljamo tradiciju u oči sajma Pirotske peglane kobasice da čujemo kako se pripremaju izlagači ovoga jutra, Dejan Đorđević. Dejane, najprej dobro jutro. Dobro jutro i vama, hvala što ste došli. Evo, ponedeljak je već, da kažem, u subotu nas očekuje sajam, za vas to nije nešto novo, vi već duže vreme, da kažemo, pripremate ovaj delikates, da li to radite sami, da li je porodična tradicija? Pa tačno, već duže vremena mi pravimo, ja i moj zet, tačnije, Nenad Marinković, pravimo zajedno te peglane kobasice. On je to radio i pre nego što sam ja počeo zajedno sa njim da radim, on sa njegovim ocem. Tako da stvarno više ne znam koliko je to godina, da kažem, tradicije pravljenja peglane kobasice, koje zapravo u Pirotu puno domaćinstava, puno ljudi prave, ne samo ljudi koji izlažu na sajmu, već i ljudi za svoje potrebe. Da ne ponavljamo da je to neki proizvod koji je stvarno najzdravije od mesa i koji nema konzervansa, suši se na vetru i sve je to nešto što već znamo. Mi smo inače učesnici od prvog takmičenja još u Vili Dijani kad je to bilo, tako da imamo iskustva s tim. Naravno, pripreme su u toku kao i svake godine. Bilo bi dobro podsjetiti da je zapravo sve to oko tih sajmova i takmičenja inicirali nekoliko ljudi, to su Marijan Savić, doktor Lilić takođe, koji zadnjih godina možda ne učestvuje direktno u toj organizaciji zbog svojih obaveza, ali su zaista veoma, veoma zaslužni za ovo što danas Pirot ima, a to je, vi znate da je tad Pirot baš prepun ljudi, turista, ne može se naći slobodno mesto u ovim smeštajnim kapacitetima, znači tako da je nešto fenomenalno su, znači, ti ljudi pokrenuli i svojim radom doveli do ovog stadiona dokle smo sada. S jedne strane, te gastroturističke manifestacije jesu deo turističke ponude, s druge strane, koliko je to tradicija i što vi kažete, malte ne svaka kuća priprema makar za svoje potrebe, ali je sajam doprineo da se čuje, da kažemo, i ostale promocije su doprineo da se čuje za Pirotsku peglanu, da kažemo, daleko, ne samo u Srbiji, nego u regionu. Ali ono što možemo za vas kao učesnika reći, vi ste nekako uvek tu u samom vrhu kada se, ajde da kažemo, dodeljuju ta priznanja, nagrade, što znači da održavate kvalitet. Kakav je vaš uspeh bio na prethodnim sajmovima? Pa tačno je, mi smo, kažem vam, ja i moj zet, uvek među prvih desetak, možda i 15. Znate, ukusi su, da kažem, različiti, možda prvih 20 kobasica, to su zaista nijanse koje možda odlučuju ko će biti prvi ili deseti. Tako da smo uvek tu i mi smo zadovoljni tim uspehom, obzirom da je konkurencija velika, uvek ima preko 40 izlagača. Preprošle godine smo bili drugi na sajmu peglanih, to nam je, da kažem, neki najveći uspeh, ali kažem opet, uvek je uspeh ući među prvih 5-6, pa vam sutra dan uzimaju opet uzorak za još jednu analizu. Veliki je uopšte uspeh biti među prvi 20 pa i 30, verujte mi. Sajam je uvek krajem januara, sad nam recite kad vi počinjete pripreme za sajam i kako ste se pripremili za ovogodišnji? Pa ovako, mi za sajam smo pripremili kobasice koje smo uradili tu negde neposredno pre novu godinu, tako da bi se one taman osušile. Tu nekih 25-6 dana otprilike treba tim kobasicama da budu dovoljno i dobro suve i da bi bile spremne, znači, za prodaju. Spremili smo tu neku količinu koju otprilike i prodamo na sajmu, kažem, na sajmu se dobro i prodaje, obzirom da je to skup proizvod, ljudi kupuju po koma dva, ali puno ljudi ima i sajam dobro dođe nama da prodamo te naše proizvode, koje inače radimo iz hobija. Osim sajma, da li prodajete i drugde putem društvenih mreža ili slično? Pa javljaju se uglavnom, znači, neki naši prijatelji, rođaci koji, znači, godinama nas zovu i eto, zbog njih i pravimo, da kažem, možda malo veće količine, nisu to neke velike količine. Opet napominjem, ja sa zetom pravimo te neke manje količine koje
čisto iz hobija, kažem. Imamo tu neke mašine, smo uzeli čisto da olakšamo sebi posao, jer samo nas dvojica to radimo, a veliki je posao, verujte mi, nije lako napraviti peglanu kobasicu, treba tu dosta truda, dosta posla i mašine nam tu malo olakšuju posao. Eto, vi pripremate taj deo, a recite mi koliko vam ove vremenske prilike, odnosno mrazevi, pogoduju upravo za sušenje i za finalnu onu pripremu? Pa smatram iz iskustva iz ranijih godina da su ovo idealne, znači, vremenske prilike za sušenje kobasica, baš ovako da kažem, ide dobro, uobičajeno, kao i svake godine. Opet kažem, 25-6 dana otprilike je dovoljno da se osuše kobasice, uz naravno redovno peglanje, negovanje i sve to. Znači, tako da su vremenske prilike baš sad dobre. Dragane, mi vam želimo uspeh na predstojećem sajmu. Hvala puno. Eto, Boro, čuli smo, ovo je bio, da kažemo, ovo je bilo prvo predstavljanje ove nedelje. Podsećamo, znači, za vikend 25. i 26. januara, 8. sajam Pirotske peglane kobasice, a naši gledaoci već su sigurno čuli i čuće još informacija u našem programu o ovoj manifestaciji. Studio. Evo, Bora ima jedno pitanje, da li će Mila Đorđević kao reprezentativka Srbije biti promotar na vašem štandu? Pa ne znam, prošle godine je uspjela da dođe tu na jedan, dva dana, zaista su retke prilike kada ona ima slobodnog vremena i može da dođe, nadam se da hoće, prošle godine je bila, došla, kažem, na brzinu, bio je tu i Zoran Gajičak se pojavio, bio je tu na našem štandu, nadam se da će doći. Hvala. Eto, Boro, ostaje i nama da se nadamo da ćemo i Milu videti na sajmu Pirotske peglane kobasice. Ipak je u pitanju porodična tradicija, eto i s druge strane uspeh, pa da objedinimo sve to i da vidimo.